stare lui. Questo smesso di Milano. Evo, braće i sestre, stihovi na današnjoj službi kažu blaženo, neverovanje domino, da bismo mi poverovali. Toma je izrazio svoje neverovanje. Prvi put kada je čuo da je Gospod vaskrsao, pa je rekao, ako ne metnem ruku svoju, rane njegove, neću verovati. I Gospod se pojavio, znači, drugoj nedelji posle Vaskrsenja i uverio Tomu da je on Gospod vaskrsli. I Toma je rekao, Gospod i Bog moj. A naše nevjerstvo je mnogo teže i dublje. Mi idemo u crkve, pričešćujemo se, ispovedamo se, a čim se pojavi neko iskušenje, odmah se ustrašimo. Kao da Boga nema. Godi smo od tome. Mnogo, znači, potpadamo pod uticaj Satana. A njegovo oružje je laž, strah i briga. I čim prihvatimo takve misli i pomisli, kad počnemo da se vrte u našim glavama, odmah polako padamo u ninije. Padamo u depresije, pa onda i u očajanje, pa onda i u samoubistva. Znači, slaba je naša vera. Kako da ojačamo veru? Vera se jača kroz molitvu, ali ne kroz rasijanu molitvu. Jača se kroz molitvu u kojoj učestvuje i glava i srce. I to je sve jako prosto. Samo treba da se setimo i treba da primenimo. Mnogo toga čitamo, mnogo toga pitamo, ali malo primenjamo. Dođemo i pričamo svoje probleme i tako dalje, a glavne stvari ne primenjujemo. Ako smo došli, ako smo se očistili kroz svetu tajne ispovesti, ako smo krenuli u crkvu onako kako treba, onda treba i da se molimo usredno. Najvažniji je naš zadatak i naše spasenje. Znači, i tu treba da posvetimo svu svoju pažnju. Zato je prva zapovest Gospodnja, ljubi Gospoda Boga svog svim umom svojim, svim srcem svojim, svom dušom svojim i svom silom svojim, svom snagom svojim. A mi silu utrošimo na sve drugo, pa onda ako nešto ostane, idemo da se molimo. E, posle naša molitva rasijana, ili mislimo o hiljadu problema, ili prihvatimo to što nam Satana sugeriše, a on nas peca za naše slabosti. Znači, dobro nam se pručio. I ako vidi da mi reagujemo, da se plašimo nečega, on će stalno to da nam sugeriše. Ali opet je i to dopuštenje Božije. Zašto? Pa da naučimo. Da naučimo da se ne bojimo. Gospod je pomoćnik moj. Koga će se bojati? Ali mi to zaboravimo. Znači, kad upadnemo u iskušenje, kao da nas Satan hipnotiše i onda počinje strahovi, pa ovo će se desiti, pa ono će se desiti. Pa otkud te pomisli da će se nešto loše desiti? Pa to su sve pomisli od Satane. On pojma nema šta će da se desi. Znači, ne zna Satana šta će biti. Nije mu to otkriveno. Nego hoće da nas plaši. Prema tome, čim vidimo da smo u takvim pomislima, tako se brani sveti Ambrozije Optinski, on bi se prekrstio i bi na Otca i Sina i Svetoga Duha. I rekao, ne prinimaju, ne prihvatam takve pomisli. I onda bi se malo molio, sam prosto, Gospodi pomiluj, Gospodi Isuse Hriste, pomiluj me grešnom, i one ubježaju, znači, od pomisli. Znači, tako je nam nužno, bracija, moramo da se borimo sa lošim pomislima i moramo da imamo vreme, moramo sami da nađemo vreme za molitvu, da imamo snage i da nismo rasijani. Jer rasijana molitva nema plod. Evo nam Satana napada
da nema, zašto bi se onda i molio čovjeka, nema ploda. I onda ga bace u maloverje i neverje. I idemo u crkvu i sve to radimo i stalno smo kao neki fariseji. I stalno nešto kukamo. Stalno nešto fali, nešto nas smeta, gledamo na druge ljude i njihove grehe, a svoje ne vidimo. Najteže je pogledati u sebe. A uvek tu treba da tražimo. Tu treba da tražimo rešenje. Zašto nam je ovako ili onako? Znači, Gospod ima uvek dobar plan. Čak i kad nas pušta kroz iskušenje, to je njegov dobar plan, to je njegova terapija, to je njegov put spasenja za nas, koji smo tako zaslužili svojim životom i svojim gresima. Znači, nikakve tu tragedije nema i ničega lošeg. Nijedan svetitelj nije imao uzlazno putanje ovako, nego je imao i gore i dole, i pad, i uspinje. Znači, jer mi učimo samo kad padamo. Znači, kad je nešto teško, kad je loše, kad je iskušenje, onda se mi napnemo svom silom i da se molimo i da nešto naučimo. Dok je sve dobro, mi zaboravimo, što kaže nam Gospoda. E pa sad da se probudimo, što kaže, i da poverujemo onako kako treba i da ispunjavamo. Nema u našoj veri nikakve velike filozofije. Sve je jako prosto, jednostavno. Znači, i treba to da što naučimo, da primenimo. E onda ćemo biti u Carstvu nebeskome i sada i uvijek i u vijeku.